to radite? Da se volite igrati ovdje? Ma šta to, sve nešto radite? A šta vam je najdraže tu? Jel, Ermine, šta je tebi najdraže tu? Aha. I šta je još? Šta ti je najdraže? Šta tu još ima? Aha. Dobro. A Adi, šta se tebi tu sviđa? Pa fino reci šta je tu bitno. Ma nemoj, bogati. Ma nije valjda tako. Joj, šta sve ima tu. Jao, što je to lijepo. Bogati. Oh. Dobro. Pa šta radiš, Ermine? Nemoj kvart maminu lepezu. Eto kukla. Ajoj. Kukla lepeza. Pa lepeza moja traje godinama, ti si je sad u haku. Uknio. Šta je to? To nemoj dirat. To može sve racut, sve će otići u glađu. U 3. Jao, šta je interesantno, šta sve ima. Koji bogatstvo, čovječe. Pa svašta nešto nepoznato, eto.